Pa da, Roze zlato. To je moj prvi kreativni moment gde sam se... Prva moja melodija, da kažeš, koju sam ja osmislio i koja nam je onako legla, odmah smo je osjetili. A poslije nametnulo to jedno večer u studiju kao Roze zlato, Rose Gold, to je, brate, i Rick Ross i svi to furaju, brate, taj Rose Gold, a kod nas ovo što nije zastupljeno i meni se to mnogo sviđa, kao sam čin, to je legura, bronze i zlata, da, posebna priča i nema ga kod nas, nije toliko ni popularno, a u svetu jeste, među reperima jeste Rose Gold popularan. I, brate, nametnula se ta neka priča, oni ne govori toliko o zlatu, kad sam je pisao nisam što zamišljao da to govori o zlatu, više samo taj dobar život, a ne san ne jednom nego svaki dan. Sve to što se nabraja je u stvari, kad imaš to, brige neke materijalne prestaju, znači ako si fokusiran na dobar život, na lep život, na to, da bude svaki dan, bit će. Može i bez para, nama to uspeva. Ali, brate, negde, hoću odavde da idem vam, ceo svet na dlamu, tako nekako da kažem, znaš. Ja se sjećam da sam je doživeo, sam je dosta duboko i emotivno, bez obzira što govori na taj način o životu, zato što sam je ja čuo posle tragedije. Da. Posle tragedije koju ćeš ti bolje objasniti. I došao sam u studio i kao sam sa svojim mislima, znam šta se sve izdešavalo i puštam to i kreće tvoje hoću i čitav onaj atmosferski onaj beat i kad krene Sini sunce jarko i sve to, ja sam to doživio dosta duboko nekako, bio sam u tom nekom mraku trenutnom i tako sam i počeo sa svojim to kao pesme moje. Jasno, pa ne, ja kad sam pisao to, Sini sunce jarko i sve, ja sam bio u nekom transu, što se kaže, pa sam onda izašao iz transa kad dođem pred kraj pesme, pa nabrajam, kako sam rekao, aj karamba patron, gde opet odlazim u neki šaljivi deo, gde želim da izvučem, da ne bude sve u kanal, nego da ajmo, brate, malo da ga okrenemo ali poenta je da, mislim, opet vraćamo se na to da ceo život rokamo, brate, na ovaj ili onaj način, tako da... Isplivali smo i plivamo. To je, brate... Možda se kaže, nekako sa Ivketom smo je radili, Ivke nam je pomogao malo da je začini, ali naše čedo. Da, ta pesma nam mnogo znači. Mi tripujemo da je to naša komercijala. Jeste. Pa to smo mi prvi put pustili glas. Sami smo osmislili. Sami sve, da. Dobro, Ivke je posle došao te začine da nam da, ali negde super, baš lepo iskustvo na toj pesmi. Posle toga su to Sala i Vuk u spot pretočili fenomenalno i... Ali eto, tu se i Dule Lud javio koji nam je postao to. Bravo, Skoplje. Da, pa smo se videli s njim. I čita taj moment što smo snimili spot van Beograda, gde smo se izmestili na Zlatar, na Uvac. To je bio doživljaj sam za sebe i čini mi se da smo baš uživali u tome. Da je baš bilo specifično. I što je, da kažeš, prva komercijalna pesma koja je otišla na THCF YouTube kanal. Ajde, da, tako je. Pa znaš, nema tamo te komercijale. Čak i ovo je na granici. Nije čak ni smišljeno da se radi za klub ili to više onako pokušaj da bude naša priča zvukom komercijalizovana. Ali mislim da smo i sa tim ličnim momentom i sa tom dubinom koju smo u tom trenutku, sa tom tragedijom u sebi i taj tekst koji je napisan, to je daje sve vreme tu dubinu. Vidio sam ja i kod meni i kod tebe kad smo slušali, brate, i suze u očima i težinu i kad ti kažeš pokidam ko Brown Nila i bra, to su sve to ja i ti možemo da razumemo i da se pronađemo u tome i kad smo ja i ti u studiju to možemo da osetimo. Daj Bože da to neko uhvati, brate, sebe, da se nađe u tome. Mi smo uspeli ako smo pogodili nekoga, ali znam šta smo ja i ti osjećali, a to je bila jaka emocija, pa čak i Sima, brate, iz Pobednika je bio u fazonu, brate, šta je ovo? To je u stvari nastavak priče Neja Malkida. Na primer, da. To je to. Lepo si to rekao.